Kod ovih starih autobusa ima ispod dugme. Evo ga. Znači, tu je, evo ga, tu je sakriveno. Na ovim doniranim nije bilo dugme ovde, a ga više nema, rupa. Znači tu kod prednjih vrata i evo ga, ali ne radi. Tu je dugme, evo ga. Znači tu se treba pritisne, ali nema. Staro, to 20 godina je bilo. A na ovom, ovo nije postojalo fabrički, evo ga ovde. Nažalost ne radi. Čudo bi radilo kad 20 godina star. Da vratimo sve na svoje mesto. Imaš tipove autobusa gde je dugme sakriveno ovde. Kulturiške. Ima recimo ovaj, ali nećemo otkrivati u kom modelu autobusa se radi. Njemu je recimo ovde sakriveno mesto. Ili ima ovako. Tako. Može i ovako. Ovdje se zaključava. A recimo ovaj turistički ima ovu foru. Na dva dugmenceta ovde. I vrata se zatvore. Evo kako se otvaraju. Tu dugmence sakriveno. Pritisneš i držiš. I vrata su otvorena. To je cijela matematika. Ima kod ovih autobusa i ovde sakriveno. Vidiš? Svaki ima neki svoj štek. A ovo je već poznato svima, to su klinci meni otvarali. Tad izgubi vazduh i možeš da otvoriš vrata laganica, što nije preporuka, možda se ispadne iz autobusa. I da zatvorimo vrata. A ima i ova fora ovde. Samo mora paziti da nam se ne otkinu prsti. A Kinezi su otišli korak dalje. Evo ovde kad pritisnem, vrata se zatvore i kada pritisne ponovo, vrata se otvore. Sve na touch kod. Bez obzira na sve, pored što sam naveo, uvijek postoji onaj siledžijski način da se uđe. To je da se gurnu rukom vrata. I u autobusu ste.